Zdravo, ja sam Tamara Janković, upustite se sa mnom u još jednu avanturu eksperimentisanja. Danas ću vam pokazati kako možemo da menjamo boju soka od crvenog kupusa. Za današnji eksperiment potrebne su nam zaštitne naočare. Vi možete koristiti naočare za vid, za sunce ili masku za ronjanje ili nešto slično. Obavezne su rukavice koje sam ja stavila već na ruke. A sada trk u kuhinju i potražite crveni kupus, dasku, nož, šerpu ili neku veću posudu, toplu vodu, dve kašike, sirće, sredstvo za otpušavanje odvoda i pet čaša. Prvo ćemo naseckati crveni kupus. Ja sam to već uradila. I dodaćemo ga u našu posudu. Malo više nam treba crvenog kupusa. Zatim ćemo crveni kupus preliti sa toplom vodom i ostavit ćemo da to malo odstoji i promešat ćemo. Sada smo dobili čaj od crvenog kupusa i čaj ćemo da prespemo u pet čaša. Vi možete da procedite čaj u bokal i da prespete u čaše, a možete kutlačom da sipate u čaše. Pazite da se ne opečete, pošto je čaj veoma vruć. Da bismo promenili boju našeg čaja, možemo da koristimo kiseline i baze. I jedno i drugo možemo da nađemo u našem domaćinstvu. Kao kiselinu možemo da koristimo sirće. Sipat ćemo u prvu čašu vrlo malo sirćeta. I kao što možete da primetite, boja se promenila, dobili smo roze boju rastvora. To ćemo da promešamo. I zatim iz prve čaše uzimamo samo jednu kašičicu rastvora i presućemo u drugu čašu. Sada ćemo to da promešamo i kao što možete da primetite, dobili smo ljubičastu boju. Sada se u prvoj čaši nalazi jako kiseo rastvor, u drugoj se nalazi slaba kiselina. U trećoj čaši ćemo ostaviti plavi rastvor, to nam je neutralna sredina. A sa druge strane uzet ćemo baze. Koristit ćemo neku bazu koju možemo da nađemo isto u našem domaćinstvu. U ovom slučaju je to sredstvo za čišćenje odvoda. U petu čašu sipaću malo sredstva za čišćenje odvoda. Promešat ćemo to kašičicom i kao što možete da primetite, dobili smo žuti rastvor, zatim uzimamo jednu kašičicu tog rastvora i sipamo u četvrtu čašu. Kada to promešamo, dobili smo zeleni rastvor. U prvoj čaši smo rekli imamo jaku kiselinu, u drugoj čaši imamo slabu kiselinu, u trećoj čaši imamo neutralan rastvor, u četvrtoj imamo slabu bazu i u petoj jaku bazu. Uz pomoć crvenog kupusa možemo otkriti da li je neka tečnost kiselina ili baza, jer se on ponaša kao indikator. Indikatori menjaju boju u zavisnosti od sredine u kojoj se nalaze. Da ponovimo, za ovaj eksperiment bile su nam potrebne zaštitne naočare, rukavice, crveni kupus, nož, daska za sečenje, bokal, kašičica, pet staklenih čaša, sirće i sredstvo za otpušavanje odvoda. Vidimo se uskoro u novoj epizodi, do tada ostanite uz naš program. Prijatno!